Naš mentalitet, kad čuje reč prodaja, kad čuje reč marketing, negativne odmah konotacije. Zašto tebi treba prodaja ako imaš dobar proizvod? Prodaja, marketing i branding su veštine. I ti ako naučiš sistem i ako postaneš dobar u tome, taj sistem ti donosi novac. Ti ćeš moći da monetizuješ to znanje vrlo, vrlo brzo. To je preduzetništvo. Preduzetništvo je da si ti i dizajner, da si ti i e-commerce manager, i da si ti i prodavac, da si ti i brand, da si sve pomalo. Neko ko je uporan i ko je fokusiran i ko zna gde ide, pobeđuje uvek u trci genijalca koji je na sve strane, koji je van fokusa, koji ima milion ideja, a ni za šta da se uhvati i da završi to. I ono što je mnogo potrebno danas kao veština je veština slušanja i da ti kad pričaš s nekim, da se osjećaš da te neko razume. Nekoliko najvažnijih koraka da bi neko mogao da dostigne slobodu su, šta misliš? Influencer. Personality. Nađi kontakt. Izgubio sve. Nekretnine. Ma šta ma jednu šansu? Dobrodošli u novoj epizodi Empire State Balkan. Ja sam vaš domaćin Aleksandar Stamenković, a sa mnom danas prvi put po drugi put Nemanja Milović u Njujorku. Danas pričamo malo drugačije teme, nešto o čemu nije baš puno pričao, možda i nije nikada. To ćemo saznati ubrzo. Nemanja, pričamo malo o biznisu, pričamo malo o tome šta on dečko radi iza kamera, snima se non stop, svi znamo da daje nevjerovatne savete, meni je pomogao mnogo, znam da i mnogima, a danas ćemo malo pričati o tome šta on radi pored toga, šta radi u biznisu, puno je toga uradio, nije puno pričao i baš se radujem ovom razgovoru. Nemanja, po drugi put čoveče ovde u srednji ok. Kad je neko bio drugi put? Prvi put si ti, niko do sada. Poštujem za to, respekt, poštujem za to. Lepo je biti drugi put ovde u ovoj maloj prostoriji. Prošli put smo napravili nešto lepo, odmah smo se konektovali, povezali i mislim da je sad još jača ta konekcija i zbog toga se radujem ovom razgovoru. Vežbali smo danas. Tako je, prvo trening. Prvo trening. Pa to mora redosled ide. Pored ovog umora koji osjećam, prijao mi je trening, hvala ti na tome. I radujem se ovom razgovoru. Drugi put si u Njujorku. Vrlo često ljudi dođu ovde prvi put i uvijek čujem slične priče. Reci mi nešto, kako se osjećaš sada nakon što si došao po drugi put? Da, drugi put je definitivno drugačija malo priča. Prvi put nekako čovjek iz Srbije dođe puno očekivanja, pogotovo čovjek kao ja koji je odrastao na njujorškoj kulturi. Ja sam bio košarkaš koji je slušao hip hop, koji je gledao serije, filmove, sve u Brooklynu, sve u Harlemu, sve u Queensu, ceo New York sam nekako pokupio iz tih nekih pesama, filmova, serija, i onda dođeš ovde i vidiš neku drugačiju sliku. Predstavljaju ti Ameriku kao neki svemirski brod, a dođeš ovde i vidiš da baš i nije tako. I onda prvi put je prošlo kako je prošlo, kroz te neke, hajde kažem, malo sam se razočarao da nisam ispunio ta neka očekivanja, ono kad sam bio klinac, meni je Amerika bila wow. Međutim, sada, drugi put, sam došao bez očekivanja, sam došao da vidim malo nekako drugačiji New York, možda sam i ja drugačiji, baš zbog toga. Ta očekivanja ube nas u životu u očekivanje, znaš. Tako da mi je ovaj put mnogo više prija. Ovaj put onako ništa ne očekujem, mnogo nekih novih stvari vidim, prija mi, onako je lepše malo vreme, više sunce, odmah drugačiji New York, malo oživi, malo ljudi su na ulici, parkovi ožive, ljudi sede po tim parkovima, pije se kafica, drugačiji mi je vibe. Prošli put kad sam bio je novembar, onako hladno, tamno, tmurno, znaš i sam, ovaj put mi mnogo, mnogo više prija. Tako da, treba dati drugu šansu New Yorku. Drago mi je da to čujem, zato što vrlo često kada pitam ljude kako si se osjećao tamo gde si bio, zavisi od toga kako se ljudi osjećaju sa sobom u tom periodu. Znači, ne mogu ja sada, recimo, ti znaš šta, imao sam rođenje deteta skoro, nisam... Šestitam ti. Tako, hvala ti. Nisam psihički, mentalno, nisam naspavan, ne mogu da budem srećan, i onda vrlo često ja pitam ljude malo više od toga, mislim, kakav je to grad, potrebno je vreme za New York, i drago mi je da to čujem od tebe, zato što prošli put imao si interesantnu priču, gledao si više ljude, gledao si zgrade, ali evo već kad drugi put dođeš imaš prilike da vidiš nešto drugo. Drugačiji je definitivno vibe. Prošli put, ja to što ti kažeš, gledao sam ljude i meni to sve bilo čudno. Sad sam to, navikao sam se da su ljudi malo drugačiji, da su malo zatvoreniji, da ne gledaju toliko u oči druge, da ne paze na druge.
kulturološka razlika je nešto što ovaj prvo osetiš, međutim sada kad očekuješ, sad onda vidiš malo drugačije kulturološke razlike. Sad vidiš ono taj diversity, taj, znači druge rase, druge kulture, drugačije oblačenje i sad već malo se ako kroz filter provlači ovaj drugačiji neki koncept i u tom metrou se svašta dešava i sad vidiš malo i te kulture kad dođe u metro tri crnca koji odigraju savršenu neku tačku u metrou, ono zabave sve, pa dođe ovaj s gitarom, pa ovaj peva i tako dalje. Sad već to kreće da mi bude sve interesantno. Prvi put mi je bilo previše buke, zašto je ovde toliko bučno, zašto je ovde toliko nemirno, zašto ovde se svi gureju, zašto je ovde toliko svi žure, zašto ne paze jedni na druge, zašto nikom nije stalo da bude malo empatičan, da malo propusti nekoga, da kaže here you go sir, evo, ovaj, prođite, znaš. Tako da, ovaj, to mi malo falilo, ovaj put ovaj, nisam očekivao to, ali sam vidio nešto drugo, tako da, to je balans. Nemanja, nisi mnogo pričao o tome šta radiš pored ovih divnih edukacija, pored humanitarnih akcija, pored svega što radiš, dugo te i pratim i znam koliko ljudi te prate i stvarno si puno uradio, promenio si ljudima živote, navike, sve to je divno. Nisi puno pričao o tome, o svom biznisu, nisi puno pričao o tome šta radiš ti pored toga, da li imaš neki posao, radio si kao trener, koliko dugo to već ne radiš? Kao trener ne radim već, mislim, 2,5 ili 3 godine. Ono što je jako zanimljivo je kad radite neki posao dugo, 13 godina, toliko vam verovatno i treba da se izbacite iz percepcije da vas ljudi i dalje gledaju kao personalni trener i dalje mene ljudi pitaju da im držim treninge i dalje me pitaju da im pišem online ishrane i online treninge. Ja se stvarno dugo ne bavim time, već 3 godine. Tako da je uvek ta neka malo misterija oko mene, šta ja radim u životu, čega on zarađuje i kako, ovaj, kako odbija tolike ljude o ovaj, treningu. Tako da ovaj, to mi je uvek bilo zanimljivo kako ovaj, ljudi kad te jednom identifikuju, jako je teško probiti ovaj, tu identifikaciju da ti više nisi to što si bio. Pogotovo kod nas, kod naših ljudi je to dosta je učvršćeno. Ljudi ne menjaju toliko često poslove, pogotovo ne pomeraju se toliko ovaj, i onda je to dosta čudno. Danas sam spremio malo neku ovaj, po meni interesantnu interesantni koncept ove epizode, malo ćemo čitati neke citate koji su onako, koji su onako na mene ostavili neki utisak i onda ćemo ići zajedno, pričat ćemo malo obostrano, delit ćemo mišljenja, ovaj, mislim da su izuzetno jaka. Jaki su citati, mislim, ono, i na mene su ostavili nekako jači utisak, ima dosta hormozije, ima opre, ima baš ono... Evo sad ovaj, priča... Kažeš mi hormozije, ja idem metrom i imam ovaj, knjigu 100 Million Leads, što je njegova nova knjiga, ovaj, svaki put 40 nešto minuta idemo Manhattan, Brooklyn i ovaj, meni je to vreme da prelistam knjigu ili da poslušam nešto, baš hormozije slušam sad, ovaj, on mi je nekako u toj fazi života, ovaj, uvek imam nekog mentora što se kaže digitalnog, imam i ovako nekoga uživo, imam nekoga što plaćam, ali digitalni mentor mi je trenutno hormozi, tako da se ovaj, skroz ubo priču, ovaj, u dobroj sam fazi da me to pitaš. Nisam vidio da se često ovo radi, mislim da je dobro da te takve ljude koji su nekom, evo vidiš i ti si, ja osjećam isto da sam u tom nekom periodu, pa ćemo vidjeti ovaj, kako će to biti. Ovaj, krećem sa prvim citatom koji glasi usresređena budala može postići više od genijalca van fokusa. On je, prvo da kažem, hormozi je dosta poznat po tim njegovim tweetovima i on to koristi kao, on to kaže test, retest. Znači test, platforma mu je Twitter i ono što on napiše kao tweet, ako mu prođe dobro po engagementu, što znači komentari, lajkovi, share-ovi i tako dalje, on to napravi u long format. Long format mu je YouTube sledeća platforma, onda kasnije pretvara to u short format. Short format su mu shortsovi, TikTokovi i Instagram reelsovi. To su tri ovaj, strane. I on svaki put kad testira neki content ide od Twittera pa ide na YouTube i onda ide na short formate i to je jako interesantna strategija kreiranja kontenta masovnog, tako što ovaj, ćeš ti pre toga da oceniš da li imaš neku interakciju u smislu psihološki i onda ćeš to da pretvoriš u kontent i onda ćeš to da raspačaš na sve platforme. On je masovno
produktivan i po tome poznat i priča stalno o tome kako kreirati personalni brand, to je jedna od najboljih strategija. Imati content koji si pre toga testirao, koji si ispitao emocije, interakciju ljudi, da li mi to dalo neku vrednost, kad si testirao to si napravi onda u sve vrste si smestio platforma i tako kreiraš neki personalni brand i daješ vrednost. Ono što je ovaj tweet je ono što on uvek se zalaže da neko ko je uporan i ko je fokusiran i ko zna gde ide je pobeđuje uvek u trci genijalca koji je na sve strane, koji je van fokusa, koji ima milion ideja, a ni za šta da se uhvati i da završi to. Ono što je u preduzetništvu mnogo bitno je da ti imaš plan gde počinješ i gde završavaš. Jer dosta se dešava, to se i mene dešavalo na početku, imam gomilu ideja, gomilu projekata, gomilu mi stvari stoji na zidu kao biznis plan, međutim od te gomile toliko me opterećuje i toliko mi oduzima energetski vremena te ideje koje mi konstantno nadolaze, pošto mi mozak tako radi, da ja ne mogu ništa da započnem i da završim da bi krenuo u neki drugi projekat. To dosta, možda će se dosta ljudi prepoznati u ovome sad što govorim, jer ljudi koji su preduzetnici i tako razmišljaju, ja evo sad kažem moju nini, ja idem svakim korakom u Njujorku, moj mozak radi na tome šta ja mogu da vidim novo što tamo nema, a potražnja tržišna postoji, koji smo testirali tako što ljudi u Americi to i tekako traže, i kako ja to mogu, ako sam dobar u tome, ako je vezano za fitness, da pretvorim u neki posao, u smislu da konvertujem, da pomognem tamo ljudima da im imamo to. Da li je to dizajn suplemenata? Da li je to neka nova ideja? Da li je to neka nova sprava? Da li je to neka nova arhitektura teretane? Da li je to neki novi mindset? Neka nova rečenica? Neka nova filozofija? Kako se nešto kreira? Tako da, upravo ovaj tweet je onako baš za mene stvoren, jer sam ja bio ta nefokusirana, ne mu kažem genij, ali čovjek sa puno, puno ideja i mnogo mi stvari prolaze kroz um, ali ne mogu da se sistematizujem, da napravim plan rada i da završim projekat. Kad završim projekat, onda se trudim da ga automatizujem, da ga skaliram pre toga i delegiram i onda idem na novi projekat. To ko radi, zbog toga on kaže focused full, znači ko je fokusiran na to i ko ima sistem kako svaki projekat, kako svaku ideju da završi, da finalizuje, automatizuje i onda kasnije delegira, on može da ide mnogo daleko. Ovaj genijalac kojemu se javljaju bez sistema ideje, on će samo sam sebe u problem da uvede, zato što je pritisak ideja je užasno velik. A na čemu si najviše Nemanja radio kada je u pitanju taj tvoj fokus? Jasno mi je, vidim napredak. Koje su te, ako možeš nekoliko stvari da odabereš, koje su ti najviše značile da umeš da se fokusiraš i da si napredao u tom pravcu? Pošto mnogi ljudi, ja svakog drugog čoveka, ja sam jedan od njih, kreneš, pomišljaš na nešto, dobiješ ideju, jednostavno, jedan dan imaš tu volju, sledeći dan se probudiš, nemaš istu volju, javljaju se misli, možda to nije dovoljno dobro, možda ti nisi dovoljno dobar. Mnogo je teško napraviti taj sledeći korak. Ja sam i u nekoj grupi sad za perfekcioniste, gde mi često to pričamo. Dobiješ ideju, kreneš i postoji tih nekih 7 faza gde ljudi kao, moraš da ispuniš svih 7 faza, to je dosta teško. Šta si ti najviše radio, a da ti je sada onako... Da. Ja sam gontao šta znači dopamin burnout. To je jedan sindrom koji se meni dešavao mnogo često, zato što sam ja, kada mi stigne neka ideja, ja volim da je podelim sa drugim ljudima. Ja sam nekada bio Nemanja koji podeli s drugim ljudima ideju, oni kažu koliko genijalna ideja, koliko je dobra ideja, ovo je sjajno, ovo ne postoji. Meni je to dovoljno dopamin da ja tu završim. I ja sam nekad završao tu. Zato što sam tražio odobrenje ljudi koji ja poštujem da je dobra ideja i da sam ja na neki način neko ko može to da postigne. Ja sam to već postigo zato što sam dobio taj approval ili kako god. Sad sam se prebacio u to, pošto sam vidio da 10 godina imam dobra ideja, nemam rezultata. Sad sam se prebacio u to, ne pričam skoro nikome. Odaberem par ljudi od kojim imam konkretno nešto da čujem, možda novo što ja nisam vidio u toj ideji.
imam čovjeka koji je užasno pesimista i imam čovjeka koji je užasan optimista. I ja sednem za sto i čujem sve loše strane, pošto pesimista je fokusiran na to i vrlo dobro analizira to, to meni treba. Čujemo od optimiste koliko ja daleko mogu da idem u toj ideji. To su mi dva druga moja. Ivo i Bojan. Prepoznaći se ako budu gledali ovaj podcast. Bojan me hrani, može daleko da ideš do toga, ovo je stvarno sjajno, ovo je, mislim da ni ne vidiš koliko može daleko, a Ivo je, ovo ti je problem, ovo možda ti bude problem, potencijalni problem, broj 1, 2, 3, aha, i onda ja kalkulišem. Pretvorio sam se u osobu koja nakon realizacije dobija dopamin. Znači kad završim, samo sam prebacio dopamin od početka, kao neko ko kreira sjajne ideje, do neko ko sjajno realizuje te ideje. Mm-hmm. I sad mi je dopamin kad završim projekat, mi kreće. I sad mi je izazov da napravim sistem da kad završim projekat, da može taj projekat radi bez mene. To mi je ultimativni dopamin. To je ultimativna sloboda. Sloboda mi je postala dopamin. Yes. Tako da sam to promenio najviše. Kad sam to promenio, onda se svaki projekat koji sam već pre 5 godina zapisao, već 6 godina pričam o tome, se pretvorio u timeline, kad ćemo, šta nam je sled, jedan po jednu stvar. Uvijek sam teo sve odjedno, nikad ništa nisam završao. Sad sam jednu stvar završio, sad tačno znam koja mi je druga stvar, tačno znam koja mi je treća stvar kad završim drugu. Ne znam četvrta. Kad završim drugu, znam šta će mi biti treća. Tako da, to mi je potrebno bilo za moj mindset, da ja pretvorim neke stvari od ideje, da pretvorim u neke projekte koji mogu da rade sami bez mene. Odlično. Idemo dalje. Drugi citat. Da bismo napredovali, moramo odrediti koje veštine, uverenja i karakterne osobine nam nedostaju. Većinom puta jednostavno trebamo unaprediti sebe. Tako je. Ono što je... ja se ne bih tu složio skroz, zato što poslovi se grade na veštine koje ti idu. Isto kao sad poslovi. Ne mora. Znači, u sportu. U sportu ti kada si najbolji u nečemu i kad onda to ideš još više. Ako si u NBA-u, ako si Stephen Curry, ti si najbolji šuter svih vremena. I možda šutiraš i sa 7, i sa 8, i sa 9, i sa 10 metara. I Stephen Curry šta radi danas najviše? Vežba šut. Ne vežba on odbranu. Vežba naravno, ali najviše i dalje vežba šut. Zašto? Zašto mu je to najjača strana. I on je vrlo svestan toga. I zbog toga se on izdvaja, zato on nije prosječan. E sad, šta Stephen Curry radi? Posle toga on analizira svoje mane i radi na tome. Međutim, broj jedan mu je uvek oružje šut. Isto tako u preduzetništvu, isto tako u životu. Ti uvek u životu ideš na tvoje najjače strane. Zato što te to odvaja od proseka. E sad, kad se odvojiš od proseka, onda možeš da kažeš, ok, koje su mi mane, na čemu ja treba da radim, i onda će još to da ti ispuca još 10 nivoa. Tako da ja to tako gledam. Ja sam bio neko ko je uvek vrlo dobro znao šta ljudi hoće da čuju. Vrlo dobro, imao sam socijalnu inteligenciju, mnogo sam druželjubio, mnogo sam se družio s ljudima. I ono što je uvek sam primetio još kad sam bio personalni trener, još od prvog dana, ništa nisam znao ni o prodaji, ni o brandingu, ni o marketingu. Međutim, znao sam jednu stvar, a to je da ja moram da se ubacim u mozak mog klijenta i da odgovaram pre nego što on pomisli to. Da ja mu tako prodajem trening. Znači, ako ja mogu da se iz empatičkog ugla sam sebe gledam i da se stavim u njegovu poziciju od čoveka od 45 godina sa viškom od 10 kila, sa užasnim stresom, sa bolom leđima, ja mogu da mu prodajem trening na to. Znam kako ti je, znam da godine malo rade hormonski disbalans, znam da si zbog toga malo nesretniji, znam da te vrlo verovatno bole leđa zato što sediš na poslu, znam da imaš 10 kila i da to više nije 10 kila viška, da to nije više to kao kad si imao 25 godina, kad nisi morao da paziš toliko o tome, i znam šta to znači za tebe. Ono što ja mogu odmah ovde da ti kažem je da ćemo to vrlo brzo da rešimo, zašto sam imao pre tebe klijente, Pera, Mirko i Žika, koji su isto to uradili i koji su ne samo to uradili, nego su promenili život zbog toga. Sad imaju 10 kila manje, ne boli ih leđa, vrlo su produktivni, vrlo su raspoloženi, mnogo su bolji za svoju porodicu, mnogo su bolji za svoj biznis, svoje partnere, svoje kolege. Tako da, ako hoćeš to da postigneš,
ja znam tačno kako i uopšte nije teško. Ako si mislio da će to biti teško, nije. Vidjet ćeš, dođi na jedan besplatan trening, dođi da se upoznamo, dođi da vežbamo zajedno, vidjet ćeš koliko su dobri ljudi u teretani, vidjet ćeš drugi ljudi koji su postigli te rezultate, tako da ništa nije, ne mogu samo se opustiti, dođi na trening i ostalo ćemo sve da završimo. To sam ja uvek imao. To postavljanje u drugu poziciju kako bi ja odgovorio na pitanje šta tebi treba. Kako bi tebi pomogao. To je, meni neki ljudi kažu manipulacija. Manipulacija je užasno dobro oružje ako ti hoćeš nekom da pomogneš da on napravi pravi izbor za sebe. To je isto prodaja. Definicija dobre prodaje. Evo ti ga Alex Hormozi. Definicija dobre prodaje da ti pomogneš ljudima da kupe nešto što njima treba. To je dobar prodavac. Znači, ja nisam tu da ti prodam, nego ti pomognem da vidim šta tebi treba i da ti pomognem sa ovim što ja prodajem, to će tebi da pomogne. Znači, ako ja prodajem weight loss program, ako prodajem program za mršavljanje, pa je meni cilj da ti prodam zašto ćeš ti da smršaš. Ja verujem u svoj program, ja verujem ćeš ti napraviš rezultate, ajde da budem što bolji prodavac jer ću da pomognem što više ljudi. A kod nas, naš mentalitet, kad čuje reč prodaja, kad čuje reč marketing, kad čuje reč branding, negativne odmah konotacije. Zašto tebi treba prodaja ako imaš dobar proizvod? Zašto tebi treba marketing? Znaš kako mene pitaju za kregatin? A to marketing ili je stvarno dobro? A to samo marketing? I onda ti uđeš u mentalitet odakle potiče ta rečenica. Čekaj, danas je sve marketing. Znači, ti koliko god dobar proizvod imaš, ti moraš da radiš marketing da bi dosta ljudi čulo za taj proizvod kojima treba taj proizvod da im pomogne. To je marketing. Znači, što više ljudi čuju za to, prepoznaće se ljudi kojima je to potrebno, oni će da kupe i tako funkcioniše danas svet. Zašto ne može da bude dobar proizvod i dobar marketing? Znaš, to je moje pitanje za sve ljude. Apsolutno se slažem. Ne mogu više da se složim baš kad je u pitanju ova tema, zato što bio sam neko ko, pre mi je bilo onako, kada sam počeo da radim, pogotovo ovde kad prelazak iz Srbije ovde, Treniraš ljude, cena je dosta viša i onda ti nekako počinješ da misliš da si ti možda manipulator. Aha, da ljudi manipulišeš zato što možda to nije tvoja vrednost. Do onog trenutka shvatio da vrednost, ako ti radiš na sebi, imaš tu socijalnu inteligenciju, prepoznaješ ljudske potrebe, pronalaziš način da ih rešiš, stavljaš se u njihovu poziciju, znači znaš iz kog ugla da priđeš ljudima, kako da popričeš sa njima, kako da im stvoriš, da im pomogneš da stvore možda i viziju. Kada sam shvatio svoju vrednost, onda se izgubila i taj osjećaj manipulatora ili kako već možemo da nazovemo, da je cena skupa. Zapravo cena nije skupa ukoliko je vrednost koju pružaš jednaka toj ceni ili čak ukoliko vrednost prevazilazi, onda još bolje. Često ljudi ne vide svoju vrednost. Drugačiji im je predstavljen sistem. Evo, recimo, uzmemo, ti i ja smo personalni treneri. Ja sam bio, ti si i dalje. Nekako, meni je to najvredniji posao koji postoji na planeti. I svaki personalni trener, kad mu ja kažem, čekaj, evo ovako, ono što vi mislite je da popravljate izgled nekom, da skidate kilaže, da hipertrofišete gluteus i biceps i tako dalje, a ono što u stvari radite je produžavate čovjeku život, utičete na dugovečnost. Utičete mu na zdravlje, utičete mu na imunitet, utičete mu na raspoloženje, mentalno ga jačate. Čovjek može preko toga da popravi indirektno sve faktore života. Ti umeđu vremenu, možda mu postaješ mu teo ti ili ne, neka vrsta psihoterapeuta, koji će da ga malo vodi u životu, koji će da ima neku objektivnu misao, koji će da ima neku objektivnu priču od strane trenera. I to se meni, ja sam imao klijente po 12-13 godina koji su ostajali sa mnom, gde sam ja rastao uz njih i oni uz mene. I to je ta neka razmena koja je vrednost užasno velika. I ja kad sam vidio koliko mogu da promenim ljudima život za 6 meseci, čovjeku koji je jednom nogom
bio u stramputici, ono, ne znam, teo da se ubije, bio autoimuna bolest, porodica se raspada, biznis se raspada, sve, i posle 6 meseci, kad me nazvao njegov doktor, čovječe, šta je ovo, kompletna krvna slika, 18 godina, hormonski status, lipidni status, jetreni zimi, sve je top, vratio porodicu, biznis nikad bolji, drugačiji čovek, drugačije se ponaša, drugačiju energiju, drugačije priče, drugačije hoda. To je vrednost personalnog treninga. Je to samo trening. To je zdravije ishrana, zdravije navike. Ti edukuješ ljude da žive drugačije, taj drugačiji život im donosi, otvara im mnogo nekih domena i aspekata koje oni do tad nisu uopšte videli, jer nisu imali potencijal i kapacitet za to, zdravstveni. I onda kad shvatiš tu vrednost, koliko ti vrediš, onda je veština da to shvati i onaj preko puta ko te plaća. Ako on shvati to, a shvatit će kroz prodaju, kroz edukaciju i kroz tvoju priču, koliko si ti onda spreman da platiš to sad što sam ti rekao da će da ti promeni život? To je onda drugačija cena, drugačija vrednost. I personalni treneri dalje prodaju da skinemo što pre ono 5 kilograma i da imate lepši gluteus. To je vrednost jedna i cena druga. A ovo je promjena života, ona košta malo više. Slažem se. Što duže odlažete traženje, veće je ono što možete dobiti. Što je duža pista, to je veći avion koji može da poleti. Da, što duže odlažete traženje, da. Pa, život je traženje u svakom trenutku. On je dinamičan i to je ta malo sad filozofija, to je hormoz, ili tako? Uh-huh. Da, to je sad ta malo filozofija i kad se ti odrekneš traženja, u smislu traženja u kojoj si fazi života, šta te sad interesuje, koji su ti hobi, šta bi sad radio i besplatno. Znaš, kad se odrekneš toga, da samo posmatram koje su ti veštine, šta ja mogu da ponudim svetu, šta ja mogu da otkrijem nešto što drugi nije, to je traženje sve. Znači, što je duže traženje, znači što ti duže tražiš, u smislu da si u igri, da si aktivan, da si u mislenom procesu toga. A kako tražiti? Uključiš kao okidač, kao switch. Mislim, to neko ima, neko nema. Ljudi koji konstantno traže su ljudi koji su gladni napretka. I koji su vidjeli da im napretak donosi nove faze života, da te nove faze donose nove ljude, nove poslove, nova interesovanja, nova okruženja, nove prilike, nove šanse, sve novo. I ti ljudi su vrlo lako naučili da je napredak je nešto što im donosi novi život. I svake 2 godine ti kao da neki drugi život da živiš. Uopšte više nije to taj život. Ni materijalno, ni mentalno, ni duhovno. Napredak je u 3 ravni. Tako da, što je duža potraga je taj ono dinamika traženja koji si ti životnoj fazi, šta te sad radi, to pretvarati i evo ti primer moj. Ja sam, evo sad sam u nekoj preduzetničkoj fazi gde ja imam ovaj kurs fitness preduzetništva gde dosta mi projekata ide i tako dalje. Sa 10 dana sam u nekoj fazi gde mi kaže, čekaj malo, ajmo duhovnost malo. Da vidim šta ja mogu, da malo slušam svoj put, da vidim gde sam ja, koja je moja svrha, šta ja mogu da učinim, kako mogu da služim. Ok, onda za 10 dana mi kaže, aj malo mental jače, psihologija, filozofija, sad me nešto drugo zanima. Odjednom ja samo slušam svoje faze, odjednom ja drugačije knjige čitam, drugačije slušam, drugačije mi interesovanje. I konstantno je to, ta je pista mnogo dugačka, znaš, i stalno se slažu neke interesovanje i ne dokrađuje se nešto. I to je to traženje gde ti otvoriš svest, otvoriš mozak i samo ubacuješ prema fazi života u kojoj si prepoznao da si trenutno. Zato je mene to. To je meni to znači. Ne znam šta ti misliš o to. Što se tiče traženja, slažem se. To je kao da imaš, lepo je rekao, sa pistom. Ima ti veliki avion, ti ste avion, puniš ga sve vreme i onda ti je potrebno veći avion da poletiš. Znači, što je veći avion. To je bukvalno ono, preispituješ sebe. Postavljaš sebi dobra pitanja, to smo pričali prošli put. Koliko ti postaviš dobra pitanja sebi, naći ćeš odgovor, potrebno je postavljati to pitanje često,
I ponovo se vraćam, ono što ja mislim jeste, ukoliko vizija ne postoji, nećeš postaviti dobra pitanja. Vizija je savršena stvar zato što ti sa vizijom isključuješ negativne misli. I ti sa vizijom stavljaš sebe tamo gde bi ja želao, recimo, gde bih ja želao da budem, recimo, kroz 3 godine. Kad ja vrlo dobro znam sliku gde želim da budem, mnogo je lakše da ne skreneš sa puta, da ovaj avion ide pravo. I kao ide pravo i ti znaš gde poletiš. Skoro sam slušao podcast gde, što kaže, za viziju baš. Mislim da je Tamara pričala kod Ivana Kosugora u podcastu, gde je rekla: pa pazi, ja sam sad došla kod tebe. Da nisam znala gde idem, ja ne bi nigde ni stigla. Ako ti ja sad kažem idemo danas za Niš, mi znamo, sešćemo u kola, idemo za Niš, znamo gde je Niš. Izađemo odavde, idem levo, uključim se na autoput, idem za Niš. Ukoliko ti kažem idemo se vozimo kolima, mi možemo da sednemo u kola, da se vozimo dok nam ne dok više nemamo goriva. Tako da, ja ono što mislim jeste prvo da ljudi treba da znaju, mnogo je teško napraviti svoju viziju. Ljudi misle da je to lako, uopšte nije lako. Dugo se radi. Teško je sam. Teško i sam, tako ne, je. Tako ne, teško je sam napraviti viziju, ali ja sam tebe slušao, ti imaš jako dobru tu vežbu provođenja u budućnost, nekog kad napravi vizije kroz emocije, pa onda kroz dela, pa ga vraćaš nazad i tako dalje. To je moje mišljenje, da to može svako. Moje mišljenje, kroz vođenje, da. Kroz vođenje, da svako može napraviti svoju viziju. I to vrlo lako. I to ne daleku viziju, ono šta ću za 50 godina, nemam pojma, ali za 2 godine možeš da me odvedeš u sledeće 2 godine šta ti želiš, druže moj. Ajde da vidimo, krećemo od emocije, krećemo od koje su to brojke, koji su to ljudi, gde si sada, kako se osjećaš i tako dalje. Kad ti odgovoriš na to, možeš da napraviš. Vizija ti pravi biznis plan. Vizija ti pravi biznis plan. Malo je biznis, možda smeta u tom planu, ali biznis plan za život. Znači, ko je ti iz ovog ugla sad, koje ti treba da napraviš sve poteze da bi stigao tamo za 2 godine? Ti to ne znaš sad, međutim, ako si ti tamo za 2 godine, ako te neko stavio, a to ti vrlo dobro radiš, onda ti se odmota klupka unazad, što je mnogo, iznenadili bi se ljudi koliko je to lako uraditi, napraviti samo taj unazad biznis plan. Koji tebi potezi treba da bi se tako osjećao, da bi to imao, da bi tamo bio i tako dalje. Tako da možda bi trebao malo više da pričaš o tome. Hoću. Ono što bih savjetovao ljudima što se vizije tiče, ima 2 stvari. Prva stvar je da se vizija ne radi iz negativnog stava. Apsolutno. Ljudi to često greše i ja sam, recimo, probao sa svojim suprugom i pitao sam je za viziju. Prvo nije preporučljivo raditi sa ljudima koji su ti veoma bliski, sa kojima si mnogo emotivno povezan. Drugačiji je pristup i drugačiji je osjećaj. Fenomenalno je raditi sa ljudima kojima želiš dobro, naravno, i sa svakim može da se radi. Ali je i bitna ta mogućnost stavljanja u tu poziciju kroz, recimo, 2 godine. Neki ljudi odmah kažu, a ja ne verujem da mogu biti tamo, ne verujem ja da to u meni može da se desi. Ajde probaj ove ljude što nas slušaju da probaj da ih vodiš, baš me zanima kako bi. Znači, sad neko te sluša tamo preko puta i hoće da, evo, ovo ga je zainteresovalo, a ja nemam viziju, nikad nisam razmišljio o tome. Kako bi ti probao da uvedeš tog čoveka, na s kojim pitanjima, šta bi mu postavio, da vidimo da li možeš tog čoveka koji sluša sada, da vidimo da li može on nešto napravi. Jasno. Pa prvo pitanje bi bilo, ono što ja radim jeste da prvo postavim nekoliko pitanja šta se lepo desilo prethodne nedelje. Dobro. Ili u zadnjih 10 dana. Da bi ga uveo u tu dobru energiju. Uveo u dobru energiju. Tako je. Neverovatno. Znači, ti bi bio iznenađen koliko ljudi ne mogu da se sete u zadnjih 10 dana šta im se lepo desilo u životu. Imao sam mnogo ljudi gde ja uopšte ne znam da li mi se nešto lepo desilo u zadnjih 10 dana. Pa bukvalno, ako radiš zahvalnost jednom u 10 dana, znači imaćeš ceo dan nešto na što si pomislio da je lepo. Ali kad ih vraćaš u taj proces misla, oni onda se sete. Tako je. Da, i onda postaviš pitanje ljudima, tako je. Ja postavljam pitanje zato što želim, jer što znam da nauka kaže da ako je neko iz pozitivne, ako si u nekom pozitivnom modu, mnogo će lakše stvoriti sliku o svojoj viziji. Dobro. Znači, sada ja bih postavio pitanje, prvo pitanje bi bilo, recimo, nešto šta se lepo desilo u poslednjih 7 dana, poslednjih par dana, nebitno, kad neko kaže, ja ga onda uvedem u tu emociju.
šta je tačno tamo bilo lepo. Probajte, ljudi, da odgovorite na ovo. Šta se desilo tamo? Da. Šta si, kako si se osjećao? I onda ja odradim malo kao, to se nego kaže backtracking. Ponovim njihove reči i onda se oni baš stave u tu poziciju. Samo vidiš kako ljudi počinju da se smeju. Kako ne, kako ne. I ovaj, ne znam, recimo, došao sam pre 7 dana, poljubio sam svoju curu nakon mjesec dana, mjesec i po dana. Da. I pazi, sećaš se toga, samo ostani sa tim osjećajem. I onda kažem, ja te pitam, šta si osjetio u tom trenutku? I ti kažeš, osjetio sam neku lepu ljubav, ne znam, leptirić u stomaku, vaša energija još uvijek, da kažem, sveža i to je fenomenalno. Tako da, eto, to je prvi step. Dobro, drugi Nakon step? Toga, drugi step, recimo, ja pitam nekog, zavisi, ja procenjam gde se taj nalazi, gde se taj čovek ili ta žena, nebitno, nalazi. Dobro. Ukoliko vidim da je neko sposoban da može da se lagano stavi, radio je viziju pre dobro, toga dobro. Ili ima konkretan plan, mi radimo recimo na nekom specifičnom projektu. Dobro. Ti sam meni kažeš, želim da napišem još, ne znam, svoju knjigu. Dobro. I ja ti onda kažem, dobro, super, 2026. godina, odvedem te malo u to vremensku vežbu, gde ti kažem, dobro, stigli smo tamo sada, ti meni kažeš, hoću za 2 godine da je napišem, sada je 2024. Evo, ja želim da napišem nju. Eto, hoćeš da pričamo o to? Hoću. Ajde. 2024. februar, mi smo se sada videli ovde, sada smo 2026. Dobro. Sedimo ovde i ti si već napisao knjigu. Mhm. Kroz 2 godine ili hoćeš da ti dam više vremena? Ne, treba mi više vremena. Treba mi 2 godine. Ok. Februar 2026. Mm-hmm. Došao si ovde, napisao si knjigu, iz nekog razloga sve je bilo idealno. Znači, sve što si hteo, sve se ostvarilo. Napisao si knjigu, izuzetno si zadovoljan, već si ono pomislio da je prevodiš, zato si došao u New York, aha, da se raspitaš gde možeš da prevedeš, koliko to košta, šta je potrebno, već si dobio odličan feedback i onda, pošto ja znam kako ti možeš da se staviš u tu poziciju, ja bih te pitao, šta osjećaš sada? Osjećam ispunjenost moje svrhe, to je glavni osjećaj koji imam, osjećam nešto da sam dao, nešto što je više od mene, nešto što ćemo nadživeti, osjećam ponos, osjećam radost, osjećam da služim sada onako indirektno, masovno ljudima, jer mi knjiga u tom smeru, knjigu dajem sam sebi u vremenskoj mašini sa 17 godina, pre 17 godina tačno, gde ja dajem neke stvari koje nisam znao tada, a sad znam da bi taj Nemanja pre 17 godina bolje prošao kroz sledećih 17 godina. Tako da osjećam taj krug da je kompletiran i osjećam se lakši jedno 50 kila. Osjećam da letim, da lebdim i da je nešto to što sam napisao, kako god da rezultira, da je to nešto što je iz mene nastalo i nešto što ću ja da dam nekome kome će to da koristi i kome će da na neki način promeni tih sledećih 17 godina kao što bih sam sebi to uradio. Tako da nekako kao mi je religijsko iskustvo gde vraćam sam sebi rebro. Fenomenalno. Sada šta bih ja sada radio, traje dosta dugo, ja bih sada ponovio, prvo bih zapisao sve što si ti rekao, mislim možda ne bih stigao sve, ali uglavnom, i onda bih ponovio dosta stvari. Kada bih ja ponovio, te bi pali još nekoliko kako stvari ne, na pamet. Kako ne, sad mogu do sutra pričam. I onda pričamo još. Ja te uvedem u takvo emotivno odlično stanje, srećno stanje, znači onako, da je stvarno divno staviti čoveka, pogotovo kada postoji strast. A ja to primjećujem sada. Kako ne? Nakon toga, ja bih tebi rekao ovako. Šta misliš, ko sve od ovoga ima benefite? Aha. Svi ljudi koji su u fazi života kojima je potrebna ta knjiga, to su ljudi koji su na početcima rada na sebe, to su ljudi koji su na početcima upoznavanja sebe, to su ljudi koji žele nešto više od života, to su ljudi koji žele da ne žive samo kroz egzistenciju, preživljavanje od meseca do meseca, nego ljudi koji hoće pun potencijal ovog života, koji hoće da otkriju šta je sadašnji trenutak, koji hoće da drugačije promišljaju stvari, koji hoće da izađu iz kolektivne svesti. To je za te ljude. Odlično. I onda bi te pitao ko još može da beneficira od ovoga u tvom okruženju. Mogu indirektno da imaju benefita i druga generacija, znači ti ljudi koji će da pročitaju neke lekcije koje ne moraju
90% ništa da im znači. Međutim, tih 10% da im klikne nešto u glavi, da im se otvori. Da zbog toga drugačije ili svesno ili podsvesno žive svoj život sledećih 20-30 godina, da jednog dana budu roditelji, da im se to nešto baš zbog to, te promene, da im se otvori drugačije da budu roditelji od svojih roditelja, da drugačije lekcije prenose, da drugačiji mindset imaju i da imaju benefite i te dalje generacije, ne samo ovi što su pročitali, nego ovi što će i dalje da budu posle njih. I tako sve. Da. Lako je raditi trening sa tobom zato što imaš možeš da se staviš i vrlo se dobro stavljaš u tu poziciju i imaš viziju, znaš šta želiš. Nije baš tako lako sa ostalim ljudima, ali to je tvoja osobina. I šta bih ja sledeće radio? Ja bih te sada pitao, dobro, sada se vraćamo, znači bukvalno samo 6 meseci unazad. I pitam te, šta misliš, koje su akcije ili šta si ti sve uradio, ili možemo i godinu dana čak, celu 2025. godinu. Dobro. Šta si ti sve morao da uradiš da dođeš dotle? Znači, dobro. Koje su sve akcije koje si ti preduzeo da dođeš do tog idealnog stanja gde svi imaju benefita od toga, da ljudi čitaju, da ti se javljaju, komentarišu, zahvaljuju ti se, srećni su, možda čak i tvoja porodica ima benefita od toga, srećni su i oni jer si nešto ostavio iza sebe, svašta nešto, tu ja sad mogu da te uvedem u baš onako lepo stanje. I onda te pitam, koje su te akcije koje si ti mora da odradiš? Pre godinu dana bi bilo recimo da smo na pola knjige, napisao sam pola knjige. Da kažem da sam dinamično pisao dve godine i da sam posle dve godine izdao knjigu. Znači sad smo na pola knjige, ono što bi morao je da prevaziđem ovo što sam prevazilazio u poslu, a to je da ne završim neki projekat, nego da imam samo dopamin zato što pišem. Znači morao bi tada da nađem neku novu, ajde da kažem, komfor zonu pisanja. Znači, da li to da promenim okruženje, da se izdvojim negde, da se ponovo podsjetim zašto sam ja počeo da pišem tu knjigu, da se podsjetim zašto toliko imam dopamina od realizacije projekata, šta ta knjiga treba da promeni i tako dalje. Znači, to bi bio neki prelomni period kad ja moram da sistematizujem ostatak knjige, jer mi je do sad prva polovina išlo iz glave i već je imam i sve je spontano i sve je odlično i sve je prvi put nešto pišeš i izlazi iz tebe. Međutim, na pola knjige mislim da bi trebao da pronađem ponovo tu svrhu, ponovo sebe, da vidim malo šta sam do sada napisao i šta bi mogao kao dodatnu vrednost svima da ponudim u tom drugom delu knjige, da se motivišem, da se preselim negde pored mora, negde da je lepo, negde da će motiviše da pišem knjigu, da mi bude lakše, da mi bude prijatnije, da imam neku rutinu i da imam svaki dan od tad do tad, da vidim šta će da mi dođe za tu drugu polovinu. Mislim da su to koraci. Odlično. I sad ja ovako mogu bukvalno narednih 25 minuta, možda i 30, da te pitam kroz sve te akcije, šta misliš da je potrebno, šta bi još uradio, ko ti je još potreban za tako nešto, i onda ti ideš od socijalnih medija, od marketinga, do... Mi bukvalno danas možemo da napravimo plan koji možda te odvede u tačnost, mislim ne u tačno, u veoma čisto i onako jasno stanje šta ti sve trebaš da radiš, da bi došao tamo. I veoma je jaka vežba. I kažem ponovo, ne možeš sa svakim da je radiš na visokom nivou, ali svako malo pomogne da... I bukvalno ti ne bi dao jedan jedini savjet. Znači, samo bi te kroz pitanja vraćao bih te posle na 2024. kroz vreme, sve unazad. I to se zove vremenska vežba koja te vodi u to pozitivno stanje vizije i onda se polako vraćaš koracima unazad kroz te akcije koje su potrebne da odradiš da bi ti sam shvatio šta trebaš da radiš. Ovo je neverovatno. Fascinantno je to da mi sve znamo. Apsolutno, da. I da sve postoji već ovde u glavi, s tim što mi zbog svojih uverenja ne možemo da dođemo dotle. Zato se vizije gradi tako što se stavljaš čoveka u pozitivno stanje i kroz to pozitivno stanje mu eliminišeš sva negativna uverenja i na početku mu kažeš, nemoj, molim te, danas ne postoji negativno uverenje. Tako. I vidjet ćeš, ljudi će odmah da kažu, ali ja ne mogu sebi ni da stavim tamo. To se vrlo često dešava. Da. E, sa tim ljudima moraš ponovo da radiš da im kažeš da moraju malo da rade meditaciju, da rade malo zahvalnost, da pomogneš, da nađeš dobre trenutke, da ti pričaju malo o tome i te kad osjetiš tako, to je već
iskustva trenera, to je već, znaš. I kad dođeš do toga, bukvalno mogu da te vraćam sad unazad, da ne bi mnogo dužili, otprilike to je tako, koncept. I da mi napriš koji... ceo biznis plan kad krećem. Životni biznis plan, projekt plan, znači šta god to za tebe bio, koji projekat bio tada, mi možemo pričati na bilo koju temu. Može čak i nadam se da su ovi ljudi koji slušaju ovo, da su pokrenuli sad svoje, da su na svoj neki primjer napravili ovo sad viziju, dve godine napred, kako se očuju, gde su i tako dalje, da smo ih vratili nazad, da je svako ko sluša ovo, da je napravio sebi nešto, da je odgovorio na ovo pitanje, upravo ja što sam tebi odgovorio. Hvala ti puno što si me pitao da odradim ovo malo. Ono što bih ja rekao ljudima, da se osjećaju dobro, apsolutno je okej, ukoliko ljudi ne mogu da se stave u tu poziciju, totalno je okej, ukoliko ljudi ne znaju šta je njihova vizija, a znači većina ljudi i ne znaju, ali je dobro da traže preko interneta da vide kako se vizija piše, da traže možda nekog mentora koji i nije fizički, ne moraju da plaćaju nikog, samo da jednostavno znaju da nekad ne možemo sami tu viziju da stvorimo, da nam je potrebna pomoć. I to je to. Kada postoji vizija, postoje jasni koraci, sami ih pravimo, skroz dobra pitanja koje nam postavlja neko drugi. To smo juče pričali. Ja sam ti rekao, ja bih volio da ti meni odradiš ovo, i to se radi često. Da. Podsećaš sebe, mozak ti pročkaš, a wow, ovo nisam ni razmislio da mi je i ovo potrebno. Malo znači. Bolje kad razmisli sad, mislioni proces je vrlo jednostavan. Ti kad imaš viziju, tebi mozak je drugačije fokusi, ti kao da namestiš fokus. To ti je ono kao vežba, ono, zatvori oči da vidimo koje su sve crvene boje oko nas. To je to. Znači zašto? Zato što kad ti kažeš crvene boje, tvoj mozak će da nađe i ono što nije našao pre toga. Naći još tri nijanse. Naći i ove bež će pretvoriti nekako u crveno. E to ti je isto tako kad ti imaš viziju, ti ćeš da tačno fokus svoj usmeriš u usput kad ideš, tačno ćeš videti ono što ti treba da ispuniš tu viziju. U stvari vizija je nameštanje fokusa, jer ti kada, kao ja sad što prolazim u New York, meni sada vizija, tačno znam koja mi je i ja, moj mozak sam primećuje neke stvari. Sam, evo sad, pravimo, trenutno je projekat Zupa Sleep, to je moj novi projekat suplementacije, imao sam kreatin, ide sad kreatin sa ukusom, ide sad Zupa Sleep. Zupa Sleep je suplement za koji pomaže arhitekturi sna, znači kvalitetnije i bolje spavaš. Mm-hmm. Sad, većina ljudi imaju problem sa snom, mi smo izašli sa suplementom koji je na prirodnoj bazi, koji nema melatonina, koji nema GABA neurotransmitera, koji je skroz prirodno, koji je sa kamilicom, apigenin i tako, imamo blend sastojaka od 7 do 9 sastojaka, koji pomažu ti utuneš u san, da imaš bolju arhitekturu, više dubljih talasa, više REM faze sna, direktno ti produžava život, popravlja kvalitet života. Ono što moj mozak radi, aha, ovo je taj projekat, uključujem fokus, u Americi sam mnogo ideja o dizajnu kutije, o rečenicama, o kako se taj projekat prodaje, kako se predstavlja, kojemu je pre-sales faza, hype faza i tako dalje. I onda ja to nisam svesno radio. To je moja vizija, šta ja hoću pomognem, ovo što sam usput je sve stvar fokusa. Samo sam namestio fokus da gledam to. I sad smo u fazi dizajna gde sam ja postao dizajner, nikad se u životu nisam bavio dizajnom. Ja sam dizajnirao celu kutiju. Od boja do šta treba da piše, do koje su ikonice, do, naravno imam pomoć, delegiram sa profesionalnim dizajnerom, ali moje su ideje koje se sprovode u to. I to je preduzetništvo. Preduzetništvo je da si ti i dizajner, da si ti i e-commerce manager, i da si ti i prodavac, da si ti i brand, da si ti i projekt menadžer, da si i vizionar, da vidiš i prepreke, da vidiš i dobre strane, da si sve pomalo, da ništa nisi skroz. Ali baš to sve pomalo, ti imaš mozak otvoren za sve informacije. I onda ti je samo još jedan skill da naučiš, a to je delegiranje. Kad vidiš nešto, ti kažeš, aha, ko je najbolji dizajner? E, hoću da mi predučiš ove ideje u to. Aha, nemoj ovo sad stavi levo, promeni ovu rečenicu, ovo mi se ne sviđa, ovo mi se sviđa. Ajmo napravimo zajedno projekat. Brainstorming između nekoga ko ima malo ideje, nekoga ko ima više ideje, stvori se nešto što je bila vizija. Koja je samo trebala fokus da se ostvari. Jasno. Savršeno. Idemo malo nazad na citate. Sljedeće je opre. Mnogo ljudi želi da se vozi s tobom u limuzini, ali ono što ti želiš je neko ko će s tobom putovati autobusom kada limuzina stane.
To je jako lepo. To je jako lepo. To je ono kao ovaj nije bitan ovaj put, čak nije bitno toliko ni gde ideš, nego bitno je društvo. S kim ideš? Znaš, to je to. Ovaj, pa znaš šta, na kraju se sve svodi na te ljude koji ostaju no matter what. Znaš, bez obzira na bilo šta. I to je, ovaj, toliko si bogat koliko imaš ovaj, tih ljudi i svim uspune i padove i treba biti spreman za to i treba biti s nekim zbog njegove duše, broj jedan, pa onda na kraju zbog svega ostalog. Znaš, i ti ako imaš tu konekciju s ljudima, ako to tražiš ljudima, ako to prepoznaješ u ljudima, ti si onda mnogo ovaj, bogat čovek i šta god da ti se desi, nemaš pritisak, nikakav. I ti ljudi ostaju nekako pored tebe i pomažu ti i ti njima i to je jako lepo imati. Odličan je citat. Mm. A, sledeći je više vezan za prodaju. Ja volim ovaj citat i nekako čvrsto verujem da je tačan. Bol je ključ. Ako možete precizno opisati bol koji potencijalni kupac osjeća, skoro uvek će kupiti ono što nudite. On mora imati bolan problem koji mi rešavamo, za koji naplaćamo naše rešenje. Da, to je prodaje. Ovaj, mnogo je, kad prodaješ, ti treba čovjeka da staviš u neki, da mu osvestiš šta u stvari njega boli, šta u stvari njega žulja i zbog čega će mu rešiti bol to što ti prodaješ. I opet kažem, prodaje je samo olakšavanje da dođemo do šta tebi rešava tu bol. Ja hoću tebi kao prodavac da olakšam, hoću ti rešim tu bol. Ovaj produkt ti rešava to, zato i treba da kupiš. Ne treba ništa prodavati, ne treba imati strategije, ne treba imati rečenice, ne treba, treba, imaš emotivne i impulsivne kupce. Znaš, mnogo toga, kad ješ neemotivno, ovaj, mnogo je nekako jače. Evo recimo, evo ti na mom primjeru. Ja prodajem sad kurs fitness preduzetništvo. Ja sam 13 godina bio trener. Naučio sam iz mojih grešaka mnogo. Plaćao sam strane mentore, završavao kurseve, čitao knjige. Zašto bi to sve morao neko da radi? Prolazi moj put. Ako on ima bol, a bol je imam 5 klijenata, nemam previše para, volim posao, hteo bih da imam 10 barem, ili 15. Savršeno bi bilo da imam 20 klijenata. To bi mi baš bilo sretno. Moj put i moje iskustvo i moj skill i moje vještine i moje znanje može ti pomogne da ti reši tvoj bol. Ja hoću da ti pomognem tako što ću ti prodam moj kurs koji rešava tvoj bol. Sa mojim kursom sigurno ćeš da imaš ne tih 10 klijenata, nego tih 20 klijenata. Zato što možda nisi znao kao trener, ali ovo su veštine koje se vežbaju isto kao mrtvo dizanje, čučanje, ishrana, suplementacija. Prodaje, marketing i branding su veštine koje ti imaš sistem, kako radiš. I ti ako naučiš sistem i ako postaneš dobar u tome, taj sistem ti donosi novac. Ti ćeš moći da monetizuješ to znanje vrlo, vrlo brzo. Jer ćeš da nađeš svoje crvene zastavice, ispravit ćeš ih, naćeš koje su ti jake strane, to ćeš da poboljšaš, ićeš na to. Ako ne voliš da se snimaš kamerom, nema problema. Imamo offline marketing strategije. Imamo UGC. Ako voliš, ajde da te naučim kako to još bolje da radiš. To je masovno privlačenje. Se pokrije to? Kako ne, kako ne. Oko toga je ceo kurs. Offline, online, svaka, kako ti možeš da skupljaš lidove, kako možeš da dolaziš do više ljudi, kako možeš da ih konvertuješ u klijente, kako možeš da ih praviš lojalnim klijentima, kako iz tih lojalnih klijenta možeš da praviš preporučioce tvojih usluga, kako možeš da napraviš stabilan business model, kako možeš da izgradiš personalni brand, kako iz tog personalnog brenda možeš da imaš nove lidove, nove ljude, nove potencijalne klijente, kako se radi prodaja, sales pitch, kako se podiže vrednost pre nego što se radi prodaja, kad cena stigne vrednost, tu je prodaja, kako ti da praviš te rečenice, kakvu energiju da imaš, kako se živiš sa cenom, kako to da uradiš i online i offline. Mislim, i to su sve stvari koje se uče. Nije ovo samo za fitness, ovo je za sve, bilo koje prodaje. Ali su primjeri iz fitnessa i primjeri su za ovaj personalne trenere i ono što sam ja bio je 13 godina personalni trener koji sam 7 godina onda predavao ovaj predmet fitness preduzetništvo drugim trenerima, da imam mnogo uspešne priče trenera koji su imali 5 klijenata, sad imaju svojih 5 trenera,
sad imaju svoj prostor gde treniraju, svoju teretanu. To su mi prva generacija studenta. Ja imam dosta uspešnih priča od tih ljudi koji su bili na početcima i sad imaju 20-30 klijenata, sad rade online jako dobro, sad su mnogo uspešni treneri. Tako da sam video da zašto to ne bi skalirao, skaliranje, zašto to ne bi pretvorio u online platform, nekad sam uživo predavao. Sad je online platforma koja može iz Švajcarske naš neki trener da pohađa. Pored toga, video sam da ljudi vole interakciju. Imam zatvorenu grupu gde kad ti završiš tu platformu, ajmo da vidimo malo sad za tvoj biznis, šta tebi treba. Mm-hmm. Da vidimo malo individualnije. Takođe držim uživo predavanje i dalje za tu grupu koju pohađa, gde onda prođemo ceo kurs i tako dalje. Znači, to je nešto što ja jako volim, imam strast da prodajem, zato što znam taj kurs rešava mnogim trenerima bol, to jest problem, zato što im niko nikad nije rekao da im prodaja treba, nažalost, na prvom mestu. Ne radimo za državu, nismo zdravstvene institucije da nama dolaze ljudi koji znamo da imaju problem i da mi rešavamo. To ne funkcioniše tako. Nego mi kao treneri, iako znamo da čovjek ima problem, mi moramo da idemo go to market i da mu prodamo našu uslugu, da mu mi pomognemo. Tako funkcioniš. Znaš i sam. Jest. I znaš šta? Nagledao sam se toliko trenera koji su bili odlični treneri, koji su voljeli posao, koji su imali potencijal da pomognu mnogim ljudima, koji nisu hteli da nauče prodaju, nisu hteli da, mislili su da im to ne treba i ostali su da sede u sofi pored recepcije teretane, očekivajući ljudi da im priđu, da su puni znanja, međutim to se nije desilo i ti ljudi su morali da promene taj posao koji vole, jer moraš se od nečega živiti. Znaš, imaš sigurno primjera takvih ljudi i to je ili u ovom poslu nekako je nedostatak uopšte svesti da ti treba da budeš prodavac, da treba da radiš na svom brendu, da je ovo 21. vek, ni ja ne volim što je tako, ali je tako, ja moram prihvatim pravila igre. Apsolutno. Nije prodaja samo, ljudi kada im kažeš prodaja mi neku odbojnost. Prodaja nije prodaja. Ja sam rekao, jednom prilikom skoro sam pričao sa klijentima, ja nikada nisam prodao trening, čak ni ovde. Nisam ja nikada seo, čak nisam to radio ni prvi put kad sam došao. Sednem sada sa klijentom, pa mu ja prodajem ovo je moj paket i mislim, naravno, dam ljudima nakon sesije, pružim vrednost, predstavim ono šta ja radim, na koji način postavljam pitanja, vidim njihovu potrebu, vidim da li mogu da ih razumem i onda nakon toga ja ponudim ono što, mislim, prodaje sve, ja sam to čitao odavno, još pre 10 godina, 12, 15, ti kada hodaš kao trener teretanom, ti prodaješ sebe, kako se obuko, da li mirišeš lepo, da li vodiš računa o sebi, svom telu, da li sve to prodaja, sve to ulazi u to, tako da odlično, ti si tu dosta pokrio. Ono što možda dosta ljudi će teti da čuju, mi kad kažemo prodaja je ono što kod dosta ljudi se uživo dešava. Ono što je kod trenera i su svi biznisa, ali prodaja se dešava mnogo pre nego što se ti ja vidimo, nego što se ti ja rukujemo, nego što odradimo jedan trening. To se zove outside agreement. Outside je nešto što se dešavalo mnogo pre nego što smo mi upoznali. A to je, znači, što ja kažem, to je kao ribarska mreža, gde vi morate da otkrijete gde vi imate rupe, gde ta riba prolazi. A što je veća ribarska mreža, to je bolje za vas i što manje rupa ima, to je mnogo bolje, jer se mnogo više ribe peca tu. E to je outside agreement, a to je content koji kreirate, kako vi privlačite ljudi, koji vam je call to action. Zašto ti ljudi odlaze, da li ste dovoljno profesionalni, da li ste baš za njih. Ja sam imao jednu ogromnu rupu, recimo kad sam ja prodavao, kroz outside agreement je nešto što sam radio i je prikazivao sam treninge sa profesionalnim sportistima. Jer mi je to bila strast, to mi je bilo cool, to mi je bilo wow. To je tvoja strast, ali ljudi sebe ne vide. Da, ali moj idealni klijent je bio čovjek od 45 godina koji je direktor koji ima ozbiljan problem na koji ja mogu toliko dobro da utičem, toliko dobro da mu promenim život. I sad taj čovjek od 45 godina koji se malo zapustio, ima 15 kila viška, ima bol u leđima i tako dalje, on nekomu preporuči mene ili me vidi na društvenim mrežama ili je pročitao neki blog ili je odgledao neki YouTube video ili pogledao neki podcast i kaže, evo je možda čovjek za mene.
odgovaramo na pitanje, da li je čovjek dovoljno posvećen profesionalno? Jeste. Upravo sam pogledao na YouTube, odlično priča. Da li je napravio transformacije kod drugih ljudi? Jeste. Ljudi mi prijavljuju, jeste, pokazuje na svom kontentu i tako dalje. Međutim, kad stignemo do, da li je dovoljno autoritet u fitness svijetu? Jeste, evo ga, postojan je. Međutim, kad stignemo do pitanja, da li je baš za ljude kao što sam ja, e tu škripi. Pa nije on trener onog Darka Milićića, onog Dušana Domovića Bulita, onog Bojana Veličkovića, vrhunske sportiste. On nije za mene, ja sam amater, ja sam početnik. Ja sam tu propustio ko zna koliko ljudi. Yes. Prvi put kad sam ja kreirao kontent za mog idealnog klijenta, koji je tad bio moj Raša, klijent koji mi je 12 godina ostao advokat, od 45 godina na bosu lopti, malo korekcija, korektivna gimnastika, gde mu ja asistiram, malo kroz neke vežbe se disem, da stegne kor dubinsku muskulturu, i kad sam to postavio kao kontent, meni se otvorilo crveno more. Evo ih sad, svi, pa nisam znao da treniraš i takve ljude, pa to je bila moja velika rupa u ribarskoj mreži, to je samo jedan primer koji sam ja imao. Ono što mi radimo u ovom kursu je otkrijemo te rupe i probamo da širimo tu mrežu. To je taj outside agreement. Znači, nije prodaje samo što se dešava kada ti neko dođe. Treba doći do toga da ti neko dođe. Jasno. E, tu je prodaja glavna. Jasno. Veštine učimo kroz neuspeh i vežbu. To radimo znajući da ćemo, ovo smo čitali, ili da? Ili ne? Nismo. To radimo zato što ćemo 9 od 10 puta biti u krivu. Ipak delujemo hrabro i nadajući se toj ponudi s kojom se povezujemo toliko dobro da rezultira velikom zaradom. Šta bi ti tu rekao? Ja mislim da ovde što je hteo da kaže jeste na kraju da sebe stavimo u poziciju da pre svega 9 od 10 projekata ćeš da failuješ. Da propadneš. Aha. A da ga radimo toliko dobro, da mi tu ponudu radimo toliko dobro, da verujemo da ćemo zaraditi mnogo. Znači, mi do posljednjeg trenutka verujemo da ćemo zaraditi puno, iako znamo da 9 od 10 stvari propadne. To, Znaš šta je tu? To je, kad ti prihvatiš mindset da si ti svakim neuspehom bliži uspehu, to je moć. To je moć. Zašto? Zato što ti više ne možeš da budeš poražen. Jer je svaki poraz ti vidiš kao pobjeda, jer imaš više iskustva da ideš ka napred. Aha, sledeći put kad to budem isto radio, znači naučio sam iz ovog iskustva zašto sam propao, zašto sam... Znači, ono što je jako dobro je ti da imaš kalkulaciju da ne propadneš toliko duboko da ne možeš kasnije se vratiš. E, to je jedina kalkulacija. Ali da ti treba da pokušavaš da imaš taj, što oni kažu, minimal risk, maximal outcome. Mm-hmm. E, da nađeš tu granicu, znači da malo rizikuješ, najbolje da rizikuješ sa svojim vremenom i energijom, najgore da rizikuješ sa velikim novcem, jer te to može dosta da vrati i dosta si ti vremena trebati da ponovo pokušaš sa novim lekcijama. Znači da nađeš taj neki balans između probavanja novih stvari, da koje te ne vrate toliko, nego daš samo svoju energiju i vreme, time raspolaže. Ali sledeći put, kad budem probao to, imaću svoje iskustvo zašto sam probao. I evo ti moj primer. Ja sam imao, kad sam vrlo, vrlo mlad, mi je ponuđen posao koji nije tad bio za mene. Da vodim kompaniju koja se bavila proizvodnjom hrane koje se dostavlja na kućne adrese za ceo dan. How to Fit se zvao biznis. Mhm. Ja sam imao skroz drugi biznis model i teo sam se bavim nekim healthy foodom, ali teo sam da imam prvi ekspresni restoran zdrave hrane na Balkanu. To je bila moja vizija. Međutim, došla mi je nečija druga vizija gde sam ja prigrlio to. Vrlo brzo mi se desilo da ja shvatam da ja ne znam veštine, nisam menadžer, nisam prodavac. Tad sam bio dosta mlad. Ne znam kako drugim ljudima da radim, ne znam da delegiram, ne znam da skaliram, ne znam ništa. Ne znam ništa o biznisu. Međutim, bacio sam se u ogromnu vatru gde da bi preživeo, morao sam da naučim sve. Hoću da kažem da sada da krećem isti posao, sad bi razbio to. Sad bi razbio to. Zato što sada mi je druga šansa sa mnogo većim resursima, sa mnogo većim znanjem, sa mnogo većom energijom, sa mnogo
poznavanje sa mnogo više većim kontaktima, sa mnogo boljim poznavanjem tržišta, sa mnogo boljim poznavanjem potražnje, stvari su se promenile. Sad ovaj Nemanja da uđe u isti biznis, sad mogu da garantujem uspeh. Tako da ne plašite se. Ali moraš da prođeš kroz to da bi ti stekao iskustvo. Znači, preživeo sam, bio sam na nuli, radio sam 3 godine za nulu na kraju. Sa užasnim stresom. Sa užasnim stresom. Nedostatak delegiranja mi izgleda ovako. U 5 ujutru vam zvoni telefon, vaš vozač koji je na autoputu između Novog Sada i Beograda, probušila mu se guma, -10 je na polju i on te pita šta te radiš. Treba 25 ljudi razvoziti, platili su unapred programe ishrane, koji čekaju i cupkaju mesto jer moraju na posao da idu na drugi deo grada. Onda te zove 25 ljudi. Šta da radiš? Nije dobar sistem. Jasno. Ogroman stres, ogromna odgovornost. Znaš, tako da zanimljiva priča, ali opet to je to. Znači 9 od 10 nećeš uspeti, ali 10 i sada to da radim, sve bi drugačije. Idući u preduzetništvo, kako bih bio slobodan? Ići ću. Slobodan da radim šta želim, kad god želim, s kim god želim. Da, to je ono što ja ljudima govorim, da svako ko dotakne se od slobode, malo da dotakne tu slobodu, da se budiš, da ne ideš na posao, da nemaš radno vreme, da danas možeš da planiraš da li ćeš da uradiš 10 sastanaka ili nijedan i da ti to ništa ne menja, da možeš da budeš na jednom delu sveta i na drugom delu sveta gde ti više odgovara, da možeš da radiš ljudima koje ti biraš po da li mi se sviđaš ili ne, pa ćemo onda o biznisu. To je skroz, meni to neko da je rekao pre 10 godina, ja nisam znao da to može da postoji. Ko dotakne tu, to je jako velika sloboda, gde je od te tačke je mnogo lakše nego do te tačke. Kad dostigneš tu tačku, te slobode. Zato što si mnogo više u skladu sa sobom, mnogo se više okružuješ ljudima koji sad više nisu samo benefit, posao koji može da te ispuca, nego baš želim da sarađujem s tobom. Baš mi sviđaš kao osoba, primi tvoja energija, mnogo, mnogo dobro razmišljaš. Čim se ti baviš? Kako možemo se povežati? Znači, kad dostigneš taj nivo, tu je velika sloboda. I kada ti ne moraš da radiš kada ti se ne radi, a kad se jako radi, možeš ceo dan da radiš, ima mnogo u tome što slobađa čoveka koji onda ide 10 nivoa više, samo zbog toga. Zašto ima slobodu? I želim svima da dostignu to, jer je to put ka sretnijem životu definitivno. Da imaš slobodu. Nekoliko najvažnijih koraka da bi neko mogao da dostigne slobodu su, šta misliš? Da služi, da radi, da bude vredan, da zna gde ide, da bude disciplinovan, da ima sistem, da kad počne nešto, da završi to što je počeo, da ide napred, da mu je mozak otvoren, da je fokusiran, da traži nove stvari, da upija, da iz tog upijanja pravi algoritme, pravi šablone, da analizira situacije, da prema tome iskorišćava prilike koje još niko nije video. Kada postaneš čovek koji rešava velike probleme ljudima koji velike probleme imaju, a hoće da ti plate i kad plaćaju puno da im reši te probleme, ti onda možeš mnogo manje da radiš za mnogo veće pare, za mnogo veću slobodu. Ne samo da radiš, nego možeš drugačije da živiš kada vidiš ti sve ove stvari koje će da te stalno prelaziš kao u igrici nivoje, stalno vidiš nešto novo i neke nove prilike. Znači, kad to sve postigneš, ti onda samo ti je jedina nepoznata, ti je vreme. Za koje vreme ćeš ti da postigneš tu slobodu? Budi strpljiv, to svima fali, budi otvoren, uči od svih, vidi dobre stvari, budi svestan loših stvari i znaj da ti je nešto što bi radio besplatno i neko interesovanje koje imaš i da prepoznaš nešto u čemu si bolji od drugih. To sam jedan jako dobar savjet čuo, da treba da radiš ono što prepoznaješ, da ne da si bolji od drugih,
nego da lakše to radiš nego drugi ljudi. Odličan savjet. O, to je vrhunski savjet. Pazi, evo sad, evo ti u našem, nekim ljudima je jako teško da treniraju, ili tako? Nama. Meni je to kao dezerta naruči posle, meni to prija. Ja sam to pretvorio u profesiju, bio sam personalni trener. Ali tako? Ja o suplementaciji mogu da pričam i da čitam i da izučavam i da sam u laboratoriji sa naučnicima i da čitam naučne radove ceo dan. Ja sam to pretvorio u biznis, prodajem suplemente, pravim nešto, krenem nešto što još ne postoji, ne postoji ta kombinacija ili nešto, neke novine. Ja sam spojio taj između tog u laboratoriji doktora Milana Vraneša i ovog što treba da kupi to. Ja sam taj spoj. Onda, 13 godina sam bio personalni trener. Svašta sam naučio odatle. Ajde vidim šta ja mogu, što sam naučio da pomognem drugim ljudima. Da to pretvorim u posao. Svašta sam naučio. 13 godina je prošlo. Nešto sam, onda iz 13 godina vidim šta ljudima fali u personalnom treningu. Personalni trener fali prodaja, marketing, branding, pravi te tri veštine da bi njih lanciralo u njihov biznis koji im daje onda kasnije slobodu. Jasno. E, i onda to pretvoriš u to. Znači, to je nešto što ja lakše radim nego drugi ljudi. Ne bolje, nego lakše. E, kad lakše radiš, onda to pretvoriš u posao, a onda kad pretvoriš u posao, onda se dodatno edukuješ i onda postaneš najbolji u tome. Znači, daći strast, kreirati vrednost, i onda na kraju toga tako prodati. Je. Tako je. Jasno. Pomoći drugim ljudima, to može se zove i prode. Kako vidiš? Znači, tako je, kako vidiš. Da. Suština dobrog pisanja je da čitalac razume. Suština dobre uverljivosti je da potencijalni klijent osjeća da ga razumete. Da, ono što je mnogo potrebno danas kao veština je veština slušanja. I da ti kad pričaš s nekim, da se osjećaš da te je neko razumeo. To je tako. To toliko fali. Čovjek koji ima to u sebi, prirodno, mada to se trenira kao i sve ostalo, što znaš, taj čovjek je poseban. I u društvu, i u poslu, i u ljubavi, i kao prijatelj, kao roditelj. Taj čovjek je poseban. To vrlo malo ima kao veštinu da se ti, kad te neko sluša, osjećaš da te je razumeo. E, tako isto treba. Kad prodaješ, tako isto treba. Kad pišeš knjigu, tako isto treba. Kada imaš neku ljubav, da kad naučiš veštinu slušanja i da kad na tu veštinu možeš da nadogradiš time što će ti taj koga slušaš, da će se osjećati da ga razumeš, to je fenomenalno. To svi treba da vežbamo. Da slušamo bolje, da slušamo razumnije, da shvate šta je taj neko teo da kaže. Znači, nisu to samo reči. To je emocija iza toga. To je razlog zašto ti to neko govori. To je mnogo ima promišljanje. To nisu samo to što mi ti govoriš, nego zašto si baš u tom trenutku odlučio na taj način to da mi kažeš. Sve mi to govori, te tri stvari mi govori mnogo više od toga samo ako slušam šta mi ti govoriš. Mnogo važna socijalna inteligencija. To je socijalna inteligencija. Znači, kad ja imam te tri stvari, pre nego što si mi ti rekao i kad obradim sve te tri stvari u to što si mi rekao, ja onda tebe mnogo bolje razumem i nekad te neću napasti, nekad te neću kontrirati, nekad ću te samo saslušati. Upiću to i to će biti dovoljno. Tako da, treba naučimo bolje da slušamo, definitivno. Ja učim ovde da slušam. Podcast je ultimativno, znači kad si podcaster, kad držiš podcast, to je ultimativni trening ground da naučiš da slušaš. I mene kad su pitali zašto ja nemam svoj podcast, moj odgovor je bio zato što još nisam dovoljno usavršio veštinu slušanja. Ja sam dobro, kao što vidite, usavršio veštinu pričanja. Međutim, ne znam da li bi dobro slušao. Još mi nije faza života. Još nisam sve rekao. Kad ja mislim da sam dovoljno rekao, ja ću da se prebacim u ovoga što sluša i napravit ću svoj podcast i gde ću slušati ljude. A bit će, to je, evo, napišem knjigu i prebacujem se u slušanje. Ja sam izbacio sve i sebe. Pravit ćemo viziju za to, samo polako. Posljednja stvar koja je isto interesantna, jedino što nadmašuje besplatno je brzo.
ljudi će platiti brzinu, a ja bih na ovo dodao mog prvog klijenta i mog mentora koji je meni rekao kada smo trenirali prvi dan, rekao mi je: Aleks, reći ti jednu stvar i nemoj nikada je zaboraviš, a to je: ne jedu veliki male, nego brzi spore. Kada Absolutno. Sam krenuo za New York, on je rekao ovako: mali si, ne znaš jezik, imaš sve što ti je potrebno, jezik ne poznaješ, kulturu ne poznaješ, ne znaš ništa u New Yorku, mnogo si brz. I reći ti ponovo: ne jedu veliki male, nego brzi spore. Vladimir Živaljević, 2014-2015. Godina. I iskreno, jedna od najboljih citata ili poruka koje sam ikada dobio. Šta ti misliš o tome? Koja je istina? Ono što sam ja, da se vratim na ovo besplatno, da kontriram sa brzim, evo, ja gledam po sebi. Znači, sve što sam u životu dobio besplatno, to mi nije imalo nikakvu vrednost, ništa nisam ja imao kao vrednost od toga. Dobio sam sjajne kurseve besplatno i nikad ništa nisam završio. Šta god sam platio puno da mi brzo reši neki problem, to je najbolja investicija koju sam imao. Najbolja. Evo ti primer, ja prodajem moj kurs fitness preduzetništvo. Ja prodajem ljudima za koje ja nema cena nigde transparentno. Ne, ja biram ljude koji mislim da brzo mogu da vrate investirani novac u znanje, kad kažem brzo, već sledeći mesec, da ga onaj tamo dupliraju i da onda idu koliko su spremni da idu daleko, koliko su vredni, radni i tako dalje, ali će imati dovoljno dobar skill da brzo naprave napredak. Znači, ja prodajem brzinu. Da ti dam besplatno, ništa ne bi postigao. Ako platiš nešto da brzo napreduješ, velike su šanse da se to upravo se desi. Tako ja to vidim. Znači, ta brzina rešavanja problema koje mi prvo moramo da osvijestimo kakav problem imamo, ali tako, i onda da koliko ga brzo rešimo, je taj čovjek koji brzo rešava probleme će uvek da pobedi. Slažem se, definitivno kada je u pitanju brzina, to sam shvatio u Njorku, imao sam sreće da sam ja odvek kao bio brzi dole i ovde, volim da radim više treninga, volim da ustajem rano, mislim volim. Shvatio sam rano da je potrebno da se tako nešto radi, tako da brzina pogotovo u Njorku, bez brzine... U ovakvim velikim gradovima se vežba brzina, jer što ti kažeš, brzi jedu spore. Ti moraš da si preduzetan, moraš da si čovjek vid akcije, on što kaže čovjek od akcije, moraš da ako planiraš nešto danas, da sutra počneš to. Možda će te neko prestići, možda će neko vidjeti tu ideju negde drugde, možda će ti ukrasti, možda će... Moraš da si brz. A kad, recimo, utreniraš tu brzinu i onda se vratiš u Srbiju gde nisu ljudi toliko brzi, ti si u velikoj prednosti. Ti si u velikoj prednosti. Revolveraš si postao, ostali čekaju priliku, čekaju šansu, pa čekaj da mi dođe ta lova, pa čekaj da mi dođe ta prilika, pa čekaj još malo da napredujem, pa čekaj, sve čekaj. Ljudi koji su brzi, oni su svesni da ti treba da započneš i da ćeš da učiš u tom celom procesu, o tom procesu. A ne da ćeš sve pre tog procesa da skupiš, naučiš i pripremiš i onda kad to kreneš da ćeš to samo sve od sebe da ide samo. To neće se desiti. Znači, svako ko odlaže neki projekat treba da napravi dobar plan, da ga krene što pre, jer će kad ga krene da nauči mnogo više za nedelju dana nego 7 godina pre toga što ga je planirao. Ne možeš ti da znaš šta te čeka dok ne kreneš nešto. Ja sam naučio o prodaji digitalnog proizvoda, ovaj online kurs što prodajem, fitness preduzetništvo, više za prvih 7 dana prodaje nego što sam naučio kroz sve kurseve, sve knjige, sve što sam do sada se pripremao da izbacim. Prvih 7 dana sam najviše naučio. Tačno sam video gde škripi, gde fali, gde može bolje, šta je dobro. A da, kada si lansirao proizvod, tako, razumem. Ja sam... čitao, 10 godina sam čitao knjige o prodaji, slušao Hormozić, slušao Gary Vaynerchuka, sve živo upijao, kurseve završavao i tako dalje.
ja sam više naučio o prodaji kad sam ja počeo da jedan na jedan držim video kolove gde ja prodajem. Prvih nedelju dana sam naučio više nego 7 godina što sam čitao, što sam završavao kurseve, knjige i tako dalje. Znači stavite se u poziciju. Stavite se u poziciju, proces je, morate da učite dok ste u procesu, jer će tako proces da napredujete. Nemojte misliti da će sve naučiti pre nego što proces krene. To je poruka dan. I to mislim da može mnogo ljudi da motiviše, ova moja priča, da sutra, preksutra, za nedlju dana, za mesec dana, odmah krenu nešto što su planirali kad se podesi situacija, kada dođe vreme, kada dođu financije, kada dođe prilika, kada dođe se otvori. Znači, dosta ljudi vidim da je zatvoreno u tom kada nešto se desi, pa ću onda ja nešto. Jasno. Znaš, perfekcionizam, klasični perfekcionizam, mnogi ljudi ne znaju da ga imaju, ja sam otkrio kod sebe odavno, kroz druge stvari, onda sam kroz edukaciju i grupu ljudi koji su sa mnom bili tamo, naučio dosta toga. Znači, perfekcionizam ti ne daje da uvek čekaš određeni trenutak i to vrlo dobro radimo. Nedostaje mi ovo pa ću onda da krenem, nedostaje mi ovaj mikrofon pa ću početi da snimam, nedostaje mi bolja kamera da bi bio bolji, ovo, jer ljudi neće gledati zato što nije idealan snimak. Mislim, bio sam tamo, razumem mnogi ljude koji to rade, svi smo nekada bili tamo, tako da to je neki moj savjet, nemojte da vas to zaustavlja, znači dajte sve od sebe da probate, da počnete nešto da radite. I još jedan savjet, što mnogi savjetuju, a ja sam protiv toga, nemojte doživotno ostati u tom i nekako biti jao, svi mi kažu nisam dovoljno ostao dugo, pa zbog toga nisam uspeo. Ne, nekad jednostavno shvatiš, budi realan sa sobom, nisi možda dobar za sve. A to ćeš znati tek kad kreneš da radiš. Tako je, znači mora da se radi. Nemanja donos... Savjet jako dobar za takve ljude. Znači, savjet jedan i onako iz prakse je da ti obećaš, recimo, nemam dobru kameru, nemam ovo i tako dalje, ali za mesec dana počinjem podcast. Nazoveš ljude, staviš story, da, napraviš thumbnail, prva epizoda, tog i tog datuma i to i to vreme, javno kažeš informaciju. Jasno. To će definitivno napraviti. To će da ti pomeri sve. Znači, ti si sad javno rekao, znači šta ćeš da uradiš. Napravio si datum, timeline, napravio si rok sebi, koji ti nećeš da prekrešiš obećanje, jer neće ljudi on ti onda više verovati. I nećeš sam pred sobom biti. Kad ti imaš datum koji sad drugi ljudi očekuju, nisi sad sam. Ili još bolje, da prodaš nešto pre nego što si... Zašto ljudi prave pre-sales sale? Pre-sales se napravi mesec dana pre, ti kad pročiniš pre-sales, ti još nemaš uslugu. Da. Ali ti prodeš. Jasno. Ti kad prodaš prvi, ti nema više zebancije. To je odgovornost, nisi više sad sam. Da. Napravi si obećanje i prodao si. Ti ćeš da ispuniš i pre tog datuma. Ako ti čekaš da se sve sklopi, taj datum će da se odlaže i tako prođe 5-6 godina i prođe ideja. Odličan savjet. Nemanja doneo si mi, moram da pokažem ljudima, kreatin. To ti je poklon, tako je. Ovo je poklon od Nemanje. Si dovoljno iz Srbije, si kupio ovde. Ovde, na Amazonu, može da se naruči. I sa ljude koji... Za ceo svet. Za ceo svet? Da, imamo ono što ljudi ne znaju, je da kreatin je jedini srpski suplement. Jedini suplement sa prostora Balkana koji se izvozi za ceo svet i koji nema ni jedna zemlja još da nije naručila. Imamo ispisano planetu, onako, celu sve zemlje i pinujemo gde. Ja mislim da ne znam, znači iz Ugande su naručili, iz daleke, a neke Azije, neki Turkmenistan, Uzbekistan, znači nema gde nije bila poručbina. I mnogo se ponosim na to. Ono što smo mi mogli vrlo lako da stavimo je made in EU, pošto imamo firmu u Slovačkoj. Napravljen u Evropi. Tako je, napravljen u Evropi. Mogli smo staviti made in USA, imamo firmu u Americi. Ne, mi smo stavili made in Srbija, to što imamo firmu i u Beogradu. I, i to nas je dosta koštalo oko našeg mentaliteta, nažalost. I mislim da bi mnogo bolje prošli da smo stavili ili EU ili Amerika, ali ovako sa ponosom mogu da kažem da dosta ljudi je probalo, da ima mnogo dobre utiske, da su nam feedbackovi fenomenalni, da ljudi imaju više energije, da posle te 2-3 nedelje korišćenja kreatina, da imaju više fokusa, da imaju bolje moždane funkcije, da se bolje oporavljaju, da bolje rade treninge, da generalno da bolje spavaju, da generalno u toku dana nemaju one krašove energije, one padove, one moram sad da spavam, a treba da držim neki sastanak i tako dalje.
Znači, to je sjajna stvar kad tebi dosta ljudi kaže da si im pomogao nečim što si im prodao, u stvari oni kupuju nešto što im pomaže ljudskom telu da proizvodi više energije na ćelijskom nivou. Jasno. Hvala ti što si podelio ovu biznis priču danas sa nama. Drago mi je što sam među prvima koji sa tobom pričao na ovu temu, da ljudima malo stavimo tvoju drugu stranu koju ti radiš, mislim šta sve radiš pored ovoga. I hvala ti što si komentarisao i ove citate, nekako sam se osjećao dobro da ljudima podelimo neko svoje mišljenje. Izvukli smo dosta korisnih stvari od kreiranja vizije do toga da moramo da pružimo vrednost, da budemo uporni, da ne ostajemo tamo ukoliko nas perfekcionizam vuče samo da smo tu, nego da slušamo sebe, da radimo na onome u čemu smo dobri. Uh-huh. To je odličan savjet. Na onome što nam lakše ide nego ostalim. Tako je, to mi se sviđa. To je jako dobro. Pokrili smo dosta toga. A tebi puno hvala što si ponovo došao ovde. Evo ti si sad često u Njorku, tako da ne znam koliko ćemo se puta vidjeti ovde. Da, nije poslovno. Nije poslovno. Nije poslovno, da, nije. Nije daleko, znaš šta će se izrodi. Ali da. Uglavnom, svidio mi se više Njork, često ću dolaziti, siguran sam. Biće i treći, četvrti, peti put. Evo to sad javno obećavam, ovde se neko smeje pored. I hvala ti što si me pozvao. Svaki put ćemo barem da istreniramo. Ako bude potražnje, sad smo pričali o potražnje, ako gledalci budu hteli, možemo pričamo o mnogo drugih tema. Ovo je bilo malo drugačija tema i drago mi je. Baš mi je drago što sam uspeo da kažem to sad nešto sa trenutne faze života gde sam ja. Ono čime se primarno ja bavim su besplatne naučne informacije koje plasiram na društvenim mrežama. Gde sam gomilu vrednosti dao zato što sam teo sve da napravim da je besplatno. Da ljudi mogu da saznaju više o ishrani, više o treningu, više o navikama, više o spavanju, više o suplementaciji, više o svemu što će njima da popravi kvalitet i dužinu života. I time se ja bavim primarno, to radim besplatno. Ovo sve ostalo što radim je pride. Ovo je moj stvarni poziv. Ono što dalje radim je ova faza života gde ja imam neke projekte koje završavam, koje također pomažu određenim grupama ljudi. Odlično. Želim ti puno uspeha i u biznisu i u tom, u tvojoj svrsi. Da nastaviš da radiš to, jer to radiš fenomenalno. Meni si pomogao puno. Hvala ti na tome. Hvala ti još jednom što si došao i srećan put nazad. Pa se vidimo i dole. Često dolazim i dole. Sve najbolje, Nemanja, i vidimo se uskoro. I evo, dao sam još jedno javno obećanje da ću napišem tu knjigu, tako da sam napravio. Evo, sad smo napravili biznis plan. 2026. I hvala ti na tome. Baš sam lepo proveo. A to i mislim da su ljudi koji su radili ovaj rad sa nama, da su odgovarali na tvoje pitanje, mislim da su imali puno vrednosti. Ako to niste urali, premotajte nazad u podcastu na taj deo i probajte da napravite to. Ta vizija je možda neki malo nekome čudno zvuči, zašto nije u toj fazi života da razume to, međutim otvorite se, otvorite svest i koliko god vam čudno zvuči, probajte da uradite nešto, možda se nešto desi. Ništa ne obećavam, ali možda se nešto desi, nećete znati ako ne probate, i to je moja poruka ljudima koji slušaju. Odličan savjet, slažem se, probajte, nikad ne znate, a verujte mi da može samo pozitivne stvari da izaći. Hvala vam puno, ovo je bila još jedna epizoda, mi se već vidimo naredne nedelje.